Svakako da imamo I to veoma dobro iskustvo u saradnji sa privrednicima iz Bugarske. Prošle godine Kuća klastera, organizacija za podršku razvoja klasterima I udruženjima u Srbiji je uspostavila odličnu saradnju sa asocijacijom bugarskih klastera ABC iz Sofije I napravili smo jednu zajedničku konferenciju pod srpskim brendom Dani Klaster. Konferencija je bila održana u Sofiji krajem oktobra meseca I obzirom na odlične rezultate, ovogodišnja konferencija će biti recimo u Turskoj. O značaju tog privrednog povezivanja Bugarske I Srbije govori I činjenica da je prošlogodišnju konferenciju Dane klastera podržao sam predsednik Republike Bugarske, tako da je konferencija bila pod patronatom predsednika. Značaj u povezivanju malih I srednjih preduzeća, klastera, koji zapravo su jedan od načina da umrežimo male I srednje preduzeća sa institucijama obrazovnim I javnim sektorom, predstavlja zaista instrument ekonomskog razvoja. Na taj način tržište se ne locira samo na ovaj naš deo, znači u istočnoj Srbiji, već pristupamo internacionalizaciji, znači pristupamo globalnom tržištu, pristupamo mogućnostima da idemo dalje, da jednostavno više možemo da uradimo od onoga što možemo uraditi u našem dvorištu.